Što ti kažeš, Saso, za ove turbulentne situacije koje su nam se ovdje izdešavale danas? Možem da se ubijem. Ne daj Bože da putujete zavoren sa mnogo živčanja, tako? Peške bi išao do tamo manje. Eto ti. Ali ja koji sam krenuo da pretičem celu kolonu vozila i zaustavio me policajac, pošto sam glup ispod, kaže ti jedan Beograđanin mi napraviste sranje ovdje. Rekao, što vi stojite tu? Pa zato što stojim ovdje i gore stoji kolega. Rekao, što stojite? Pa regulišemo saobraćaj. Ta kolona koju sam htio da pretičem, evo devika me kaže da nisam normalan. A? Kažem da nisi normalan, da nije skontao što mu objašnjao policajac dok mu ja nisam rekla. Evo ljudi, već 5 minuta se vozimo kolonom, pogledajte kolika je. Sada je vreme naravno za obrok 2, a uključen je autopilot, nemojte da brinete ništa ni da me hejtujete. Pogledajte vi ovo, samo proteini, a? Ovdje već ulazim u Sloveniju i ovdje mi se jako sviđa jer ima puno planina, a ja baš volim ovako kad je sve zeleno, a ne neke zgrade i tako te ostale stvari. Pogotovo sam se oduševio sa ovim planinama ovdje koje sam baš zagledao. Vidim da tu ima i neki ski park, pa otko znam, Bože zdravlja, pa ćemo ići tamo. Inače, tema ovog klipa je da se spremamo za jedno takmičenje za koje ćete da vidite u narednim vlogovima. Ovaj autobus sam odmah morao da snimim jer jednostavno izgledam isto kao kod Tirketa i Moše u Montevideo. Bukvalno to je taj autobus, ne znam iz koje je ovo godine, ali krivo mi iskreno što se nismo vozili sa njim jer smo žurili, a sutradan ga već nigde nisam ni video. Kako da je malo, znate li koliko je ovo ogromno, znači to je nevjerovatno. Meni se smeštaj jako svideo jer bukvalno kad se izađe tamo na terasu ima jedna dole provalija i samo se vidi šuma i zelenilo, tako da je pogled bio jako dobar. Ne volim iskreno kad se to sve zbijeno i kad su neke zgrade u pitanju, zato ne volim uopšte gradove, volim samo neka manja mesta. I celu noć je nešto smrdelo, nisam znao šta je u pitanju i onda sam otvorio prozor i shvatio da ljudi kače ovdje patike. Sad idemo da jedemo nešto, a šta ćemo da jedemo, a? Šta bi ti? Ćevapčine. Molim vas, gospođice, budite malo kulturniji. Došli u Sloveniju da jedemo srpsku hranu. Da, došli smo da jedemo ćevapčine. Šta je slovenska hrana, izvini? Pizza. Ovako ćemo. Snimit ćemo, tako je najbolje. Taso, šta imaš da kažeš? Kako je to prase. Okej. Pa ništa. Vi ne šalite koliko je ogromna porcija. Šta je stabilizacija, a? Bude podnije. Gledaj šta je stabilizacija. Budete se stabilizuje i padne. Ovdje smo se malo brčnuli, šalim se, nismo smeli. Zatim smo otišli posle na takmičenje da odgledamo kako se završilo što se tiče muškaraca, pošto se Anastasija takmiči tek ujutru. Šta je ovo, svetski rat? Ovako izgleda street lifting takmičenje, nisam ovdje sve snimio, vidjet ćete sutra u vlogu sa Anastasijom. Uglavnom se radi ovdje muscle up, odnosno na karikama kod njih. Radi se zgib, radi se propadanje i radi se čučanje. Na kraju se sve to sabira, ko ima najveći total, on je pobedio. Na kraju je Rok uspeo da čučne 310 kg na ovom takmičenju, što je bio jedan od najjačih čučnjaka. Come on! Ready?
Pobedila je svoj pravoslavni. Pobedio je Johan, svaka mu čast. Samo da mu vidite čučen kakav je bio, vidjet ćete na vlogu, tako da... Masilović rakija. Ne, ovo je voda. I ko će posle da mi vjeruje da ne pijem kad se ne mršim na rakiju?